Zvezdan Slavnić je otišao do izolacije i počeo zanimljiv razgovor sa Anđelom Đuričić. Čula sam da me ostavljaš, a ja sam se povukla, kao što vidiš. Čujem mnoge stvari koje ti kažeš. Ne znam da li je istina ili ne. Meni je stalo do tebe, ali neću da ti stvaram pritisak. Šokirala sam se kada sam vidjela šta je bilo u sobi, ali ništa nisam rekla. Neću da pravim problem. Ono što sam ti napisala, to i mislim. Mnogo mi je stalo do tebe, ali to ne znači da ću da idem po kući da te vučem za rukav. Probat ću da razumem ovu situaciju. Ti treba prvo da rešiš neke stvari koje si mislio da si rešio, a možda nisi. Voljela bih kada budeš znao gdje je moje mjesto u tvom životu da mi kažeš, rekla je Anđela. Ja te pitam i da odlučim neće biti napolju, a siguran sam da ovdje neću doneti nikakvu odluku, rekao je Zvezdan. Ali kažeš mi da znam, ali trenutno da mi kažeš, objasnila je Anđela. Meni je u glavi da ne dozvolim da njeno zdravlje bude još gore. Ja ako se povučem i pozovem, te sve će ostati kao što je bilo, osim ako se ne pomirim s njom. Ne znam kroz šta je prošla i želim da joj bude ok, rekao je Zvezdan. Ukoliko želiš da se pomiriš i da se kaješ, ja neću da se mešam, rekla je Anđela. To nema nikakve veze sa tim, dodao je Zvezdan. To je normalno, bio si monstrum da se ne kaješ. Meni se to desilo sa tobom, ne znam šta da ti kažem više, ja neću ništa sada ovdje da uradim pred njom iz poštovanja. Ako je moje i tvoje tako, ja neću pokazati to ovdje, nastavio je Zvezdan. Moraš meni reći, ja sam zaslužila da znam, molila ga je Anđela. Prihvatam ako odlučim ranije, reći ću ti, rekao je Zvezdan. Reci šta ti odgovara, ja ću sve to da ispoštujem. Ja nisam komunicirala ranije ni sa kim, ali ja ću da se vratim svom životu, kao pre tebe, da komuniciram sa ljudima, dodala je Anđela. Drago mi je da si dobila potrebu, rekao je Zvezdan. Družit ću se, zezat ću se da ne budem pogrešno shvaćena, rekla je Anđela. Apsolutno, tvoje pravo, potvrdio je Zvezdan. Dođi vamo, hajde, zvala ga je Anđela.